Nakon razgovora sa Milicom Veselinović, Aleksandra Nikolić je došla do spavaće sobe sela, na matorin krevet i počela da plače. Podsjetimo, Aleks je sinoć shvatila da joj Milica nije prijatelj nakon što je Veselinovićeva raskrinkana od strane više zadrugara. Ovo za Milicu, tek će da izađe sa Bilalom, uopšte nije, kako ona priča, rekla matora. Meni je krivo, govorila je kroz suze Aleks. Ja znam da njoj sve pričaš, da meni sve pričaš, a vidi šta joj znači rečenica neću ja nikome. Kome čuva? Meni ne, tebi. Ti ovde nisi kriva, tebi rade o glavi, ti ne radiš nikome o glavi. Šta oni imaju od toga da se ti kazniš? Vidi, ništa joj više ne verujem. Naježila sam se, znaš šta mi je kriva. Ja sam to znala u dubini duše. Ona je dečka svog namestila i pravila putalom, što ne bi mene, nastavila je matora. Krivo mi je, sklanjam se od ljudi, mnogo mi se sve gleda, da li je nekome radim nešto u ovoj kući, 11 dana nisam bila ovde, ovo je mnogo, mnogo mi je teško, težak mi je jako ovaj reality, nije trebalo da ulazim ove godine, mnogo mi je teško, okej, umem da budem pogana, bezobrazna, nadmena, ali šta sam kome uradila? Ne razumem više, majke mi, ne mogu više da izdržim ovde, govorila je Aleks.